Pravo vreme i na pravom mestu. Naše kamere su i ovoga puta bile na visini zadatka. A koje vam to zanimljive priče donosimo danas, saznajte upravo sada. Dobrodošli u Estradne vesti. Za dobar provod u Beogradu je pre nekoliko večeri bila zadužena Tanja Savić. Detalje sa lica mesta donosi vam naša ekipa. Nakon kraće pauze, Tanja Savić ponovo se družila sa svojom publikom, koju je doslovno oduševila svojom harizmom i sjajnim vokalom. Kada se Tanja pojavila na sceni, Beograđani su je oduševljeno pozdravili, nakon čega je ona zapevala i sve prisutne sa prvom pesmom podigla na noge. Odličan repertoar sačinjen od njenih, ali i hitova brojnih koleginica doveo je do toga da svi neumorno igraju i pevaju. Najveće oduševljenje izazvao je njen stariji hit Tako mlada, što u ostalom imate priliku i da vidite. Da će ovaj nastup publika pamtiti po dobrom provodu, svedoče ovi video snimci kao i pozitivni komentari prisutne publike. Veliki pozdrav svim gledaocima DMSA televizije, puno vas ljubi i voli vaša Tanja Savić. Magla Band je rešio da obraduje publiku novom pesmom koja nosi naziv Stabilno loše i koju slušamo u narednim minutima. Stabilno loše, druge me troše, one me troše, stabilno sam loše. Magla Band odlučio je da objavi novu pesmu pod nazivom Stabilno loše, za koju veruju da će biti pun pogodak jer su autori hitmakeri Marina Tucaković i Bojan Vasić. Pesma je namenjena publici koja je večito duhom mlada. U njoj se prepliću razne emocije, a ljubav sama po sebi zna biti nestabilna. I to ljude muči. U spotu sa pevačem Vladanom Savićem je njegova partnerka, blogerka Jovana Jocić. Prvi put sarađujem sa Marinom Tucaković, a napisala je tekst kao da se znamo 10 godina. Na prvu smo prihvatili njen predlog, izjavio je Vladan povodom objavljivanja nove numere. Vladan i Jovana se prvi put pojavljuju zajedno u spotu, a prve reakcije su već pozitivne, i na pesmu, a i na njihovu očiglednu hemiju. Pogledajte spot i uživajte u novoj pesmi Magla Benda. Na silu menjam stvari, druge mene troše, troše, ali ne vredi ništa, stabilno sam loše, loše. Stabilno loše, druge me troše, one me troše, stabilno sam loše. Hvala vam što ste i ovoga puta bili uz vašu DMSAT televiziju. Mi se vidimo i sutra sa novim pričama. A do tada, ostanite uz nas.